Nakon zlatne medalje koje su prošle godine osvojili na svetskom takmičenju mladih orkestara u Bratislavi, moji muzički gosti dobili su poziv da u junu ove godine predstavljaju Srbiju na internacionalnom takmičenju mladih orkestara u Los Angelesu. To je velika čast. A evo i ko su oni. Pre 5 godina maestro Zoran Andrić uz podršku gradonačelnika Niša oformio je Filharmoniju, koju čine muzički obrazovani mladi ljudi od 15 do 26 godina iz svih krajeva Srbije. Prvi nastup imali su na tradicionalnom novogodišnjem koncertu Bečkih valcera 14. januara 2011. godine. Da im se smeši blistava muzička budućnost pokazuje podatak da su do sada nastupali i van granica naše zemlje, i to veoma uspešno, osvajajući najprestižnije nagrade na muzičkim takmičenjima za mlade orkestre. Oni su omladinska filharmonija Naisus. Mi u studiju ovoga jutra sa mnom Zoran Andrić, predsjednik upravnog odbora, osnivač i šef dirigent omladinske filharmonije Naisus. Dobro jutro i dobrodošli. Milan Dakić, prvi klarinetista. Dobro jutro, Milane, i dobrodošli. I Tamara Burić, prva violina ove filharmonije i najmlađi član. Je tako? Među najmlađima, da. Među najmlađima, dobro. Najmlađi je 16 godina. Dobro, ali kad kažem najmlađi, mislim po stažu. Ona ima 16 i po. Da, po stažu, da. Po stažu je najmlađi, da. E, recite mi, čime biste se prvo pohvalili? Sad kad bi vam rekao šta je vaš najveći uspeh, šta biste rekli? Pa slušajte, veoma nisam se nadao ovom pitanju, ali mene ništa ne može iznenaditi. Pa, znate šta, pored ovih ove dve zlatne medalje i četvrtog mesta u Musikvereinu pretprošle godine 2013. Faktički možemo da se pohvalimo i ovim što ste rekli, ovim pozivom. Zašto? Ne daj Bože da ga ne ostvarimo. Ja se izvinjavam što ovo mogu reći javnosti, ali to ostaje u istoriji zapisano da je ikada od postanka sveta i veka i Srbije, jedna filharmonija u tom sastavu, znači mladih filharmoničara, dobila zvaničan poziv za učešće na takmičenju na tlu Amerike. Da se ne lažemo, bili su solisti, kamerni ansambli, horovi, folklori, estradni umetnici. Beogradska filharmonija prošle godine u oktobru, kada je čekala tu turneju 90 godina, a oprostite, evo nakon 4 godine našeg postojanja i povratka 14. jula iz Bratislave, na naš mail zvanični stigao je poziv 18. jula, prateći vaše success, kako su oni rekli, uspehe, imamo čast da vas pozovemo. To stoji u pozivnom pismu. To je za nas uspeh. Otišli, ne otišli. Tako a naravno, jeste, one, to je priznajte, uspeh. To ma je jeste, kako nešto, šta da vam kažem, zato smo i mi tu kod vas, znajući da ovu emisiju gleda i dijaspora i mnogi ljudi, i privrednici, nama treba sredstva, treba humanitara, ne znači biti samo bolesnima, humanost znači pomoći. A opet da vam kažem, mi ćemo Srbiji, sliku Srbije dati u najlepšem svetu, Jovana. Da, kao što i dajete po celom svetu. Ali kad kažemo omladinska filharmonija, šta to podrazumeva? Ko može da bude vaš član? Pa evo, i kako birate uopšte članove? Da vam kažem nešto. I koliko članova brojite? Evo, sad ću da vam kažem. Mi nismo imali nikada neku zvaničnu audiciju. Obično to ide sa preporukama od usta do usta i od... Mi imamo članicu koja je došla u 12 godina, Jovana, ona sada ima 16 godina. Znači, od 12 do 27, 28 godina. I drugo, objasnit ću da znam, omladinska filharmonija Naisus, ona nije Niška, zove se Naisus, staro ime Niša, stacionirana je u Nišu, ali ona sadrži članove od Subotice do Leskovca iz 15 gradova Srbije, da ne nabrajam. Tako da... Koliko članova imate? Pa, obično od 48 do 55, sada idemo, 59, tačnije 60 članova, pun orkestar, reći ću i zašto odmah. Zato što na takmičenju izvodimo Čajkovski delo, jedno od najlepših dela u svetskoj literaturi. To pričate za Los Angeles. Za Los Angeles, Romeo i Julieta, 20 minuta. Tu u jednom delu pokazujemo sve. I muziku, i tehniku, i dušu. I ja sam rekao, i javno sad ovde kažem, da smo spremni da američku kulturnu muzičku javnost bacimo na noge u smislu. To smo spremni, verujte. I to je mnogo lepo da čujem. Apsolutno, ne.
apsolutno potpisujem životom. Šta je to što ćete vi njima ponuditi? Osim toga što imate energiju fantastičnu, što imate vrhunske umetnike. Taj soul. Šta je to zbog čega vi tako odgovorno tvrdite da ćete ih baciti na noge? Odgovorno tvrdim, zato što poznajem decu, što znam, evo, primjera radi Jovana, reći ću vam, ja imam 59 godina, ne pamtim, Milane, kaže, u Pragu je žiri ustao. Žiri ustao i aplaudirao, što je zakonom zabranjeno. Mislim, pa da. Ne, eto, to je. Tako da osjećam i ovdje drugo. Deca će imati master klas i pored tih 20 minuta imamo u Disney parku, gde je ulaznica za Disney park $100. Mi imamo ovaj koncert celovečernji i sa nama će nastupiti sopranistica Dunja Tinauer iz Slovenije. Znači sa tri solo pesme imamo tako. Tako da je jedan, kažem vam opet, to moja deca, gde god su bila, to turizam nije. Ni T od turizma nisu videli. Verujte mi. Mi se ponašamo kao profesionalci. Pa produžite jedno, dva, tri dana put. I ostajemo, sad ću vam reći, zbog avio karata. Mi se svaki put nadate, ja? Ne, zbog avio karata, nakon 4 dana mi ostajemo 2 dana o svom trošku. Kad bi vam rekao koliko je... U Los Angeles, ja? Da, hostel koji je 500 metara udaljen od Hollywood bulevara, a jeftiniji od najboljih hostela u Beogradu. Da li verujete? Pa koliko košta? $20 noćenje u četvorokrevetnoj King sobi, ali to su sobe kao deluxe sa bazenom i doručkom. To je neverovatno. To sam ja našao sve. Eto, vidite. I još samo da nađete sponzora i... Pa slušajte, evo, Milan će da kaže, ja ću početi. Ministar Tasovac je bio 26. januara u Nišu na Svetoslavskoj akademiji i ja sam ga... Neću da kažem, ali vešto izbegao, pustio sam decu. Jel odmah da vam kažem, sve ove uspehe ne prepisujem sebi, ja mogu da garantujem, ali ja ne bih ništa napravio da nije njih. Nemojte misliti da sam lažno skroman i prepuštam deci. Milan i još neki su razgovarali, kao i profesor doktor Nebojša Todorović, muzikolog, i kaže šta je Tasovac obećao. Šta je rekao Tasovac? Pa ja sam se obratio ministru Tasovcu da mu kažem da li postoji mogućnost da Ministarstvo kulture donira ili bilo kako pomogne ovaj naš odlazak za Los Angeles, u finansijskom smislu naravno. Ministar mi je odgovorio da moramo da se prijavimo na konkurs. Mi za sada ne znamo kada će biti taj konkurs jer čekamo još uvek. Znamo, koverte su tu sad posao da nosi. Da, maestro je ponio neke koverte ministarstvu da preda. Ali kakav konkurs? Konkurs za što? Konkurs za sufinansiranje. Da, za sufinansiranje novca koji je potrebno i koje možemo da dobijemo kao orkestar i kao filharmonija. Da predstavljamo svoju zemlju. Dobro, ali on razume značaj, on je veliki umetnik. On je veliki jedan. I on je iz vaše branše. On je baš iz vaše branše, ja sam ga zapio. Ako neko vas razume, mislim da vas on razume. Kaži što je rekao, da je čuo nama sve najbolje. On je čuo najbolje sve o nama i jako pozitivne kritike. I razgovarali smo i o našem nastupu i u Beču i u Bratislavi. Ali da ne postoji diskrecijono pravo i da mora da ide na konkurs. Što je u redu. Slažemo se. Ne vidim ja tu ništa loše. Ono što me interesuje, koliko godina ima najstariji član? Pa, Anuška, možda ima 29. Ali reći ću vam, pošto nismo limitirani, ovdje postoji negdje limit, u Beču su nam dali limit recimo do 30 godina, a 5%, znači na 50 mogu, 10%, znači petoro da budu više. Mi imamo i Natašu Palić koja ima 33 godine, vođa čela u Niškom simfonijskom orkestru. Znači ovdje nisu limitirane godine, ali opet, znate, mlado se gleda i do 35. I vi ste mladi, molim, vi ste mladinac. Hvala, pa ne znam, samo mladink. Tako se i osjećam, da. Tako da, za sad je najmlađa članica 16 godina. Ali evo, kada mogu kažem šta je u stvari posledi, najvažnije, Jovana, da mi skupimo 8.781.500 za 68 aviokarata Beograd, Istanbul, Los Angeles, sa presedanjem samo od sat i po, što znači to je direktan let iz Istanbula. Samo nešto da dodam, mesto, ako mogu... Da, samo sekund. I šta je bitno? Ne, moramo da znamo šta je bitno. Ne može prvo šef da kaže. Tako je, da se zna reći. Da, naravno. Mi tražimo 7 miliona od
ministarstva po konkursu sa svom specifikacijom. 2 miliona očekujemo od grada. Odmah vam kažem, što se tiče 60.000 dolara koji su potrebni za tamo prenoćište, aplikacije, kotizacije, sve je to već 23.000 dolara je prebačeno i ostalo je od 35-6 hiljada dolara, što će naša dijaspora da se izbori. Verujte. Čekajte, koliko vama para treba? Nama, ako gledamo, nama treba samo 71 hiljada eura za aviokarte. Odmah ću da kažem i ovo, neće valjda ministarstvo da se ljuti. 1 milion eura košta, to je zvanično, turneja Beogradske filharmonije. A mi koštamo 120 hiljada eura, 68-70 ljudi, znači sa svim aviokartom. Tako da, znate, to nije velika para, jer opet kažem, treba nam dozvoliti, ako ništa drugo, zbog tog istorijskog poziva. Izvolite. Da, hteo sam da dodam da ja sviram od početka u ovom orkestru još kao student, da sada kao diplomirani klarinetista i pored svoje profesure i kamernog trija sa kojim sviram, ja nalazim vremena i hoću da apelujem da je ovaj orkestar Stasu jedan ozbiljan orkestar u kome sviraju od Subotice do Leskovca iz 15 gradova Srbije. Dakle, da se zna u Beogradu da postoji filharmonija još jedna, mislim, pored filharmonije Pašćan omladinske. Ovo jeste omladinska filharmonija, ali tu je do 35 godina. Dakle, tu sviraju ozbiljni umetnici, već renomirani, što iz poznatih orkestara Beograda. I da beogradska publika zna da postoji ovakav jedan orkestar. Da, kako se jedna dama, pored vas dvojce, izbori za svoj status? Jedna prva violinčara. Ovo je retkost, da, kada žene ne mogu da dođe do reči. Čekala sam da vidim da li ćete uspeti sami, ali evo, nije bilo uspešno. Koliko dugo vežbate? Koliko dnevno sati provedete sa violinom? Pa, to je sad individualno. Vi, lično? Ja lično, pa ne znam da bih smela sad tako javno tome. Slaži. Slaži. Pa, ja sam sad završila master studije, tako da nemam više toliko obaveza, ali recimo da bi prosek neki bio 3 sata, da mora svako da ko se bavi profesionalno tim. Kad bi ti neko rekao, evo, ispunjavam jednu želju, koja bi to bila sada? Šta bi volela? Šta bi volela? Pa volela bih da uspemo da odemo u Los Angeles, naravno. To mi je sada najveća želja. Želim vam puno uspeha i nadam se da ćete uspeti u vašoj želji. Ako je samo novac problem, onda trebalo bi da problema nema. Da kažem da Disney Hall važi za najakustičniju i najprestižniju dvoranu na svetu, verujte, više i od Carnegie Halla, i od Royal Albert Halla, i od, naravno, Music Fair je mala, ona je više ovako ekskluzivna. To su mi rekli stručnjaci iz Amerike. Tako da je to san svakog muzičara da bude na daskama tim. Ajde da vidimo jedan od vaših nastupa. Pa to je bio početni nastup, ako se ne varam, posle 7 meseci, da, osnivanja. Posle 4 godine, sad smo svi odrasli. Dobro, ali ako ste ovako bili dobri na ovom snimku, kako li tek sad zvučite? Tu su bile i ovacije, čućete. Da, ajde, čućemo. Mnogo vam hvala. Srećan vam put. Hvala, ja bih volio, evo, ako smem, Željko će da vas pusti i Mitrović i... ove droge. Pustit će vas, mi bi volili da TV Pink napravi reportažu, da idete sa nama i da zamislite kad znači da se javite direktno iz Disney Hola, pa ljudi, pa to je istorija. To bi bilo istorijski. Hvala vam na gostovanje. Ajmo, slušamo za kraj kako oni zvuče u životu.